postavili pitanja kako verujemo. Zato što se interesujemo za to kako verujemo, to po meni znači da se interesujemo hoćemo li mi biti spašeni, hoćemo li mi videti Boga kada izađemo iz ovoga sveta. Ako je to trud i naša želja da se za to interesujemo, onda sam potpuno siguran da je sve ovo dobro. Ali, ako ta naša vera i revnost nije i po razumu, i božanskom i ljudskom, ako je po samo ljudskom razumu, onda zna da bude opasna. To je ono što se u crkvi naziva prelest, to je ono što se naziva zabluda. To je ono što u crkvi može da se desi, da čovjek revnuje, da misli da ratuje za samoga Boga, a da nije svestan da radi protiv Boga. I zato je Gospod unapred rekao, doći će vreme kada će svaki koji vas ubije misliti da službu Bogu čini. Dođe tako vreme da čovjek misli da Boga brani od nekoga. Ja opet rekao sam to nekim ljudima, ali ću opet ponoviti. Ako bi trebalo, ne daj Bože, da neko brani Boga od mene kao jednog sveštenika običnog, ja prvi kažem, neću takvoga Boga. Ako treba Bogu koji je stvorio sve ovo što se vidi oko nas, koji je stvorio i mene, ako treba Bogu zaštita od mene, takva zaštita da ću ja da mu upropastim njegovu crkvu i njegov brod, onda ja kažem, ja bi nekog malo boljeg Boga, malo jačeg Boga, koji može da kaže reč i da ja nestanem sa lica zemlje. Takvog Boga hoću. E to je Bog koji nigde ne žuri. On nigde ne žuri. 2000 godina on vodi lađu crkve nepogrešivo ka večnom carstvu nebeskom. Prošla je crkva i iskustvo turskog ropstva. Prošla je crkva i iskustvo komunističkog ropstva. Danas se možda javlja neko novo, neokomunističko, neokolonijalno ropstvo, ali ne treba niko ko je istinski pravoslavni hrišćanin da se boji za crkvu. Ako je ova crkva samo vladičanska, pa će oni gore da se posvađaju na saboru, onda smo mi loši od jedne političke partije. Ako mi izgubimo veru da će na saboru naše crkve Duh Sveti biti prisutan, budite sigurni da smo mi razorili crkvu. Nema onda više Boga sa nama. Neće Bog, budite sigurni, nikada biti ni sa kim ponaosob, samcem. Razumete? Ne može niko da se izdvoji da kaže ja sam sa Bogom, ja tako verujem. Budite sigurni, onda smo već u krilu protestantske zajednice. Tako protestanti veruju. I oni su hrišćani, ali oni veruju. Kaže, ne treba mi vladika, ne treba mi pop, ja imam samo sveto pismo i meni je sveto pismo dovoljno. Mogu da budu vrlo čestiti ljudi, razumete? Moralni ljudi da budu, ali oni nisu sa Bogom. Ja ovo želim da vam večeras ovdje naglasim, dakle, u istoriji sveta naša vera u Boga se pokazala kao crkva, ne kao vera pojedinca, nego upravo kao crkva. Hristos je na toj posljednjoj večeri uzeo hleb u svoje ruke, podigao ga ka nebu, ka Bogu Ocu i zablagodario što imaju taj hleb na trpezi, rečima zahvalnosti. I time je popravio greh Adamov, koji je rekao, ovo je moj hleb, ovo je moje carstvo, ovo je moj svijet. Ne treba mi Bog. Samo ta razlika dvoji Hrista kao novog Adama i onog grešnog, starog Adama. Dakle, da razumemo da je ovaj svijet Božji svijet i da mu tako pristupimo sa blagodarnošću. Gospode, hvala ti što sam živ. Hvala ti što postojim. Hvala ti što imamo ovaj hleb. Podižemo ga ka tebi da ga blagosloviš, osvetiš i mi da uzmemo od tog hleba osvećenog kako bi se i mi osvetili. Šta znači da se osvetimo? Da uzmemo u sebe lek besmrtnosti. Dragi moji prijatelji, braćo i sestre, umrećemo, svi ćemo da umremo. To nema dileme. Jedini način, jedini lek da preživimo smrt, to je da se pričešćujemo u toku svoga života sa Hristom. Onaj ko u to ne veruje, onaj ko to ne zna, on će promašiti život. To ja garantujem, stojim iza toga svim svojim životom i svom svojom verom. Promašit će život. Grčka reč, amartija znači greh, a bukvalno prevedena znači promašaj. Mnogo je, hiljade su, milioni su promašenih života ovdje na zemlji. Da ljudi žive, da je više živih. Ja ih ne kudim. Ja želim
da se svi ljudi spasu i da dođu do poznanja istine. A ovo je istina. Dolaskom u crkvu čovek učestvuje u šansi. Šansi, dakle, da bude sa Bogom i da kad izađe iz ovoga sveta